Ernest. Ćao ljudi moji, želim samo da vam se javim, evo upravo sam operisana, gotova sam da sam super, da se dobro osjećam, grudi su prelepe koliko ja znam, nisam ih još videla, ali kažu da su top. Želela sam stvarno sa svima vama ovo da podelim, jer kao što sam ceo svoj život podelila, samo tako želim i ovaj lep trenutak o kom sam toliko dugo maštala i sanjala. Mlekarice su tu. Tu su mlekarice, sad više ne moram da gledam u tuđe, imam svoje. Super se osjećam, Tu je doktor Pelja. da, Dobar ja dan, sam ljudi. ovaj Sve protokol zadužena operacija je da bila na najboljem mogućem redu, sve da, ja sam proces, zadužena da čuvam narukvice, telefon i to. Drugi put. Sad vam javim da se ne brinete, da sam stvarno dobro, da sam presrećna, doktori su savršeni, ova klinika, svaka čast ljudima, doktoru Đorđeviću. Operisana si u svoju pesmu. Operisana sam u svoju pesmu, kad su mi spavljivali, pustili su mi moju pesmu i nisam mogla lepša da zaspim, dok sam bila ponosna. Da, i sada da ne bi da objasnimo da, pošto puno poruka stiže, ljudi brinu, svi se raduju, da objasnimo da ćeš ti sada spavati Naravno, ja ću i se da pustiti. telefon nećeš moći Biće, da, neko bit ću vreme iskušana, koristiti, da. bit će telefon kod tu, ali neću ga koristiti, zato što potreban mi je ovaj, bit ću onako malo šlogirana, ali sutra već, naravno, znate mene, bit ću opet I ne na mlati stiže. Instagramu. Da, bit ću opet na Instagramu i bit ću se obaveštena na svemu, ali najbitnije da sam ja dobro, da se super osjećam i da sam mnogo srećna. Hvala vam i molim vas vaša ljubav.